46 poena, dečka koji u ligi nije proveo ni koliko, ne znam, 60-70 utakmica. Svaka čast za Joela Embiida, dečko igra nevjerovatno. Do sada imao priliku da na terenu provede 25-26 minuta. Ne znam šta je razlog tome, mogu jedino to da opravdam time da ili trener nije hteo da ga previše forsira, nego polako da ga uvodi, ili jednostavno ne može on, njegovo telo ne može izdrži 82 utakmice po 35 minuta. Ne znam šta je razlog, ali sinoć, 34 minuta, 45 poena, pritom 15 skokova, 7 asistencija i 7 blokada. Opet kažem, za dečka koji po broju utakmice nije ispunio ni jednu sezonu. Svaka čast, Joel. Svaka čast. Najozbiljnije. Šta smo mogli još juče da vidimo, sem njegove fantastične partije, da, i da napomenem, naravno, nikad nije lako dati 4-6 poena nijednoj ekipi, ali ipak Los Angeles Lakersi nisu imali nekog dobrog defanzivnog centra, tako da mu je to, eto, malo olakšalo posao. Postavlja se pitanje na Bleacher Reportu i tako nekim društvenim mrežama, odnosno Instagram nalozima, ko je najdominantniji centar od Shaqa? Da li je to Joel Embiid? Pa iskreno ne znam, iskreno meni Joel Embiid i nije najdominantniji. Pre bih rekao možda Karl Anthony Towns, po toj nekoj fizionomiji, po načinu igre, i dosta više on podsjeća na Shaqa nego recimo Embiid. Ali dobro, mislim, ako Embiid bude igrao ovako, ne svako veče, ali svako drugo, treće veče, biće preozbiljan igrač i biće sigurno u izboru za jednog od najboljih za par godina, ali dobro, ajde, nećemo sad već u tu priču, nije ni bitno. Uglavnom, njegovi drugovi iz Filadelfije, 39 minuta, Bena Simonsa, 18 poena, 9 skokova, 10 asistencija, 5 ukradenih lopti, jedna blokada, pritom samo jedna izgubljena lopta, samo jedna, svaka čast za Bena Simonsa. Igrao je sinoć na poziciji playmakera i to je odradio protiv Lonza Bola veoma dobro. Opet, Ben Simmons nije neko koga previše interesuju poeni, tako da on poene prepušta sa igračima, on će da hvata skokove, da dodaje loptu itd., da odigra neku dobru odbranu. I ono što je zanimljivo za Bena Simmonsa jeste da je po nekoj statistici on jedan od najboljih trenutno, najbolji ruki svih vremena. Znači, po ovoj trenutnoj statistici, prosječnoj od početka sezone, on je najbolji ruki svih vremena, što je neverovatno. Gledati takvog igrača, velika je čast u svakom slučaju. Takođe, ko se tu eto još pridružio, JJ Redick sa 11 poena, 8 skokova, 5 asistencija, ne znam, Covington sa 12 poena, 6 skokova, Šarić je nešto malo lošiji bio, šutirao je za 3 poena, 1 od 7. Timothy Luwawu koji ovde već ima jako solidnu minutažu, 24 minuta, 9 poena, 3 skoka, jedna blokada itd., neću da ulazim sad u statistiku ostalih igrača. Sa druge strane terena Los Angeles Lakersi dobri su, ne možemo kažemo da nisu, ali realno ovo nije ekipa za playoff, za prvu rundu playoffa, nije. Uopšte nije, znači, ekipa za tako nešto. Nemaju defanzivnu filozofiju, napadački guraju loptu, bukvalno ono run and gun, klasična košarka. Ima tu par neke kretnje, ali nije i dalje to. Ono što mi se sviđa dosta kod Los Angeles Lakersa jeste svakako talenat koji posjeduju u Lonzo Ballu, koji je definitivno najtalentovaniji playmaker, bez obzira što je sinoć imao brojke kakve imao, znači dva poena, 5 skokova i 2 asistencije. Probao je 21 minut, nije mu bilo veće i to je skroz ok. Ali, kažem, bez obzira na to, on je zaista jeste jedan od najtalentovanijih playmakera lige. Ne znam, onda Kyle Kuzma, možda i najveća krađa na draftu svih vremena. Ne znam, Brandon Ingram, pazite vi Kyle Kuzmu koji beleži takve brojke u rookie sezoni. Da li smo imali takvog rookija ranije? Verujem da jesmo, ali jako su retki takvi mladi igrači. Brandon Ingram koji ima neverovatne fizikalije. Ja ne znam kako on uspeva da barata onim svojim dugačkim rukama, svaka mu čast. Pritom mora još naravno to da vežba da bi sve to bilo savršeno, ali ima vremena za njega. 26 poena, 11 skokova, 3 asistencije, 2 blokade. Prosto, pa savršenstvo. Čak nije ni šutno za 3 poena, eto što je zanimljivo. Tako da, dve brutalne ekipe po tim nekim talentovanim igračima, takođe Jordan Clark,
Jordan Clarkson, Julius Randle, sad mislim tu sad Larry Nance Jr. koji doduše juče nije ni igrao. Uglavnom dosta talentovanih igrača, dosta budućnosti za ove dve ekipe. Tako da biće zanimljivo pratiti ih narednih sezona. Ništa, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Naravno lupite like, subscribe, share i sve ostalo kako ide. I dajte mišljenje u komentaru. Pa do narednog puta, pozdrav!